baštinu, konstantno će da čekamo godinu. To te sad smatio virus ovaj, pa si ležala u krevetu, pa ja sam isto smoren. Što onako bacila me u krevet, sve vreme razmišljam. Pa da, to je samo... Stalno sanjam, konstantno, ne znam zašto, toliko sanjam, spolni svet. Mislim da učinu nešto, izađem napad, da... Iđem da se prošetam, da ne znam, da razmišljam sve, ali... Ležem tu u ovoj sobi, gledam se, kašlju, kiju. Bolesni. Evo, postoji ovako, ajde.